Koliko život poljoprivrednika može biti težak ovih dana uverili su se meštani sela Gabrovca. Nakon uloženog rada, novca i vremena da zaseju svoje njive, njima su divlje svinje uništile zasad krompira i drugog povrća, a štete su prisutne i u voćnjacima i vinogradima. Imam 12 ari, sve sam posadila, tu je. Od sve namirnice. Krompir su sve uništile, 5-6 sara, kukuruz, kroz luka išle, grašak imam, papriku, paradajz, krastavice, sve tu imam u tu njivu. Da li je ovo prvi put da su svinje napravile štetu i da li je bilo to nekada prethodnih godina? Bila je i prošle godine, ali nije pravila štetu, a sad je napravila. Pa krompir mi je oko 6 ari, ali i luka sve ugažen, i bača, paradajz, paprika, sve to je, sve zgazeno. Ali krompir je 100% uništen. Mi smo zasadili prošle godine 400 komada vinove loze. Međutim, od jesena su počele da nam rovare i da nam oko 100 i nešto su nam izvadile. To mi je, ajde, opet to jesenas bilo. Sada u proleće su nam oborile sine 100 kočića i izvadile su oko 30-40 kalema. Međutim, to smo mi prijavili, sve to suprug išao preko tog lovo udruženja. Međutim, evo jutro su izašli, one noće ponovo bile. Prošle godine 50 ara kukuruz mi je uništen, ni dinara nismo dobili. Sada ako mi upropaste pšenicu, ne znam šta će da bude. Krompir su upropastile, vinograd mi upropastile, ne znamo šta da radimo. Meštani strahuju za svoju bezbednost jer su neki imali priliku i da se ovih dana susretnu sa krdom divljih svinja. Oni tvrde da ih ima više od 20. Koliko njivu su vama uništile divlje svinje, kolika je šteta i šta očekujete uopšte da će iko preduzeti? Da, pa ja da vam kažem, meni za sada vrlo malo nešto je uništeno vinograd. Ja sam bio u vinogradu, radio sam na jednom kraju i kad onda čujem neku galamu sa druge strane i kroz ceo vinograd divlje svine su prošle. Pošao sam prema njih da ih jurim, međutim, ako ih jurim, onda ću da napravi još veći lom. I koze brste tako jedno 20 metra od mene po taj tesan put i te kod dare digoše uši, slušaju i nema 2 minuta, kad su se vratile prema mene da su me oborile, čudo bi bilo, možda bi me svinju davile. Predstavnici lovačkog udruženja Niš su izašli na teren i prema rečima meštana savjetovali im da ograde svoje njive. Predsednik ovog udruženja Bratislav Ćirković kaže da je priča malo preuveličana i da štete nisu velike. Prema njegovim rečima u pitanju su male parcele od 10 ari, a da su po zakonu poljoprivrednici dužni da svoje njive zaštite ogradom i strašilima. On navodi da nije bilo ispuštanja divljih svinja u lovište i da je njihovo brojno stanje optimalno. Ćirković još dodaje da lovna sezona kreće od 1. jula i da će se posle toga štete smanjiti, a lovačko udruženje će učiniti sve da spreči dalje štete od ove divljači. Meštani su vidno uzrujani zbog ovog događaja i najavljuju da će, ukoliko se ne preduzmu adekvatne mere, organizovati proteste. Poljoprivrednicima iz Gabrovca ostaje da se nadaju da će dobiti neku naknadu, ali kažu da ne veruju u to jer ni prošle godine nisu dobili odštetu za pretrpele štete od divljih svinja. Podsjetimo da ovo nije prvi put da divlje svinje prave problem poljoprivrednicima. Prošle godine štete su osim Gabrovca pretrpeli i meštani Vukmanova i Berbatova. Dobar dan, dobrodošli. Prilog koji ste videli u uvodu u našu današnju temu, dakle govorimo o šteti koju su divlje svinje nanele meštanima sela Gabrovac, Berbatovo i Vukmanovo. Ovaj prilog je doduše napravljen pre otprilike mesec dana. U međuvremenu ova sela posjetio i gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Međutim, nije u potpunosti ovaj problem na terenu rešen i stoga otvaramo ovu temu. Gosti u studiju Belem i televizije su meštani sela Gabrovac, gospodin Tomislav Neđelović. Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste ovde. Gospodin Bratislav Ćirković, on je predsjednik nadzornog odbora Lovačkog saveza Srbije. Dobar dan, dobrodošli. I gospodin Ivan Petković iz Sekretarijata za poljoprivredu. Dobar dan, dobrodošli. Evo za početak kažite mi kako stvari stoje, da li je šteta nadoknađena i koliko zapravo, kada govorimo o Gabrovcu, kolika šteta je napravljena? Da li odmah to da kažem? Da. Šteta je ogromna. To je dokazano, ne samo u Gabrovcu, nego u Gabrovcu, Vukmanovo i Berbatovo. To je pokazatelj za prošlu godinu, a i ove godine. Kao što je sad ste čuli, ovaj krompir što je sad iznela naša neka meštanka. Kod mene je uništen pšenica 100% sada. Krompir, evo ja sam podneo juče zahtev za ponovni izlazak na terenu. 10 ari. On je prošli put procenjen neki 30%, sada ja mislim da je 100%. Šteta uopšte
Ne znam sa njihove strane. Moje saznanje, šteta nije nadoknađena. Nikom. Dobro, zbog čega? Zato što smo čuli u prilogu da lovačko udruženje kaže da će nadoknaditi štetu meštanima. Lovačko društvo je obećavalo iz prvog dana da će šteta biti nadoknađena. Međutim, ne znam iz kog razloga to se nije ostvarilo. Vama nije isplaćeno. Da vidimo šta je sa drugima, pa ćemo se vratiti na vaš predlog. Nema problema. A drugim meštanima je li isplaćena šteta ili ne? Prošle godine u Gabrovcu nije isplaćena nikom. Nikome. Za 2017. Koliko sam ja u saznanju. Dobro. A u selu Bukmanovo je isplaćeno, koliko ja znam, to tvrdim, na petorici. Trojica su isplaćena nekih, i to je mizerija, po nekih 28, 9, 30 hiljada. To imam dokaze. Evo neka kaže, braca verovatno on poznaje bolje od mene, ali ovo su moji dokazi koji imam da su isplaćeni na petoricu, odnosno trojica su po 30 hiljada negde, 29, 30 hiljada, tu ovo. Ali čini mi se da je u vašem konkretnom slučaju sporna procena štete, je li tako? Jeste. Pa znate kako, prošle godine kad sam prijavio prvi put štetu, umjesto trojica da izađu na uviđaj, izašao je samo jedan. To je u stvari bila njihova uvijek priča. Izaći ćemo još jednom obavezno, pod obavezi su, jer oni su izašli 19.8. prvi put i procenili neku štetu 40%. I trebali su da izađu i negde ispred berbe, međutim, oni se više nisu pojavili. Uspostavio sam vezu sa gospodinom Stefanom. Stefan im je samovoljno odbio i rekao je da je moj zahtev odbiven i da nemam nikakvu nadoknadu. Da upoznamo malo gledalce. Ko uopšte procenjuje štetu? Oni su najavili da štetu treba da proceni osiguravajući zavod, pošto su bili osigurani. Ja to ne znam tačno. Međutim, ja sam u sudskom postupku i oni su naložili su sudskog veštaka. Kod mene izilazio sudski veštak da proceni štetu. Dakle, samo da rezimiramo. Znači, vi niste bili zadovoljni sudskim veštakom koji je došao ispred udruženja, je li tako? Ne. On je kasno došao. On je sad došao tek ove godine. Dobro, govorimo sad u 2018. Sad uopšte još smo tek u ponudi. Nema ih, mi još nismo, tek smo gledali. Oni ništa ne nude, niti ja ništa. Mi tu nemamo... Čekajte, je li izašao neko da proceni štetu na vašoj njivi? Izašao je, ali nije izvršio, nije dostavio dokument za ovu godinu. Da li me razumije? Ne. Imam ja dokument od prošle godine. Dobro. Sad čekamo da procene krompir. Izilazi veštak i donosi papir. Dobro. Vama je uništeno šta konkretno? Pšenica od 30 ari i krompir 10 ari trenutno. Dobro. 100%, šta vi kažete? Dobro. A procene su? Procene vidjet ćemo sad kad bude veštak završio. Mi smo negdje čuli u prilogu da ste vi negdje zainteresovani apsolutno da nadoknadite štetu meštanima. Krenula sam od napravljene štete, a onda ćemo kasnije otkud divlje svinje upravo tu jer su one opasne i po ljude. Ali da zaokružimo ovu priču u vezi štete. Ja bih prvo uvodno da kažem da je Lovačko udruženje Niš jedna ozbiljna organizacija što se tiče lovstva, jedna od najozbiljnijih lovačkih organizacija ne samo na prostorima jugoistočne Srbije, nego na prostorima cele Srbije. Praktično je i lider u regionu. Lovačko udruženje Niš gazduje lovištem Nišava, koje se prostire na teritoriji grada Niša, površine 59.000 hektara. Štete jesu pričinjene od strane divljači, štete su evidentne, ali nisu, kao što sam u prilogu nekada ranije rekao, nisu u tolikoj meri čak neka lovišta u okruženju. Mnogo, mnogo veće štete od divljači u odnosu na to što se je pričinjeno. To nije opravdanje, složit ćete se. Jer ako su se oni mučili da proizvedu određen proizvod i onda dođe im divlje svinje i uništi im taj proizvod, za njih je ta šteta u datom trenutku najveća. Ali dajte recite samo ovo da upoznamo gledalce. Ko procenjuje štetu? Samo da završim. Znači, postoji pravilnik za sprečavanje divljači, štete od divljači i na divljači. Ja bih volio da pričam u nekoj emisiji i od toga šta trpi Lovačko udruženje od šteta na divljači. Čekajte, sada smo se sastali ovdje da vidimo da li ćete isplatiti štetu meštanima. Naravno, svi oni koji su preduzeli mere, bilo koje mere. Neko je pomenuo da je Lovačko udruženje naložilo ograđivanje parcela. Pa evo, čuli smo u prilogu. Apsolutno, to nije tačno. Bilo koje od mere, a neke od mera su, najjeftinije mere su upotreba repelenata, odnosno preparata za prskanje oboda parcela za odbijanje od divljači.
upotreba elektropastira, upotreba plinskih topova. Čak je Jer vi lovačko to njima udruženje... plaćate? Čak, to su vrlo jeftina sredstva. Koliko to košta? Čak je lovačko udruženje zainteresovano za subvencije prema poljoprivrednicima koji se bave ozbiljnom proizvodnjom. Još jedna stvar koja je jako bitna. Vi ste zainteresovani za subvencije, vi njima hoćete da date Tako je, nešto. tako je. Čekajte, vi njima još niste isplatili, a sa druge strane pominjete subvencije, otišli ste u potpuno drugom pravcu. Nismo isplatili onima koji nisu preduzeli apsolutno nikakve mere. Iz ove godine smo u nekih 95% slučajeva gde je pričinjena šteta u tim atarima našli zajednički jezik. Da li će to biti preko naše polise koju imamo preko osiguravajuće kuće ili ćemo to iz našeg budžeta isplatiti, to je stvar našeg međusobnog dogovora. Znači, niko neće ostati neobeštećen. U redu. Da rezimiramo, isplaćujete samo one meštane koji su na osnovu tih pravilnika preduzeli neke preventivne mere, a uprkos tim preventivnim merama došlo je do napravljene štete. Dobro, idemo dalje. Ko konkretno kada dođe do štete na njivi, ko izlazi da proceni štetu? To me interesuje. Stručna služba Vaša. Lovačkog udruženja Niš. Da li ste vi u sukobu interesa? Ako ja hipotetički radim za vas i vi mene pošaljete kod gospodina Ranđelovića da ja procenim štetu, ja ću u svakom slučaju raditi u vašem interesu. I umjesto 100% ja ću reći ne, 40% je šteta. Svako je dužan da radi po pravilima struke. Znači, i za svoj rad odgovara. Možda ste vi u pravu kada se radi, ali zakon kaže, zakon o divljači i lovstvu, da je stručna služba Lovačkog udruženja Niš, koja se sastoji od ljudi sa poljoprivrednom stručnom spremom, obavezna da izađe na lice mesta, pre svega utvrđuju da li jeste šteta od divljači ili nije od divljači, na osnovu tragova, izmeta i na osnovu svega ostalog što se može utvrditi na terenu. Imali smo i slučajeve gde je šteta pričinjena od ljudi, a pripisuje se divljači. U tom smeru, znači, to je prvi korak gde Lovačko udruženje utvrđuje da li jeste od divljači ili ne. Ukoliko postoji zajednički jezik i saglasnost oko visine štete, Lovačko udruženje Niš... Onda se vi dogovorite, ili tako, i isplatite. Mi, moram da kažem da za prošlu godinu imamo samo jedan jedini spor. I to je baš oko visine štete. Ukoliko, recimo, zemljoradnik nije zadovoljan vašom procenom štete, on onda ide na parnicu, je li tako, onda on vas tuži, je li tako, i angažuje posebnog sudskog veštaka, je li tako? Tako je. Ove godine mi smo angažovali nezavisnog sudskog veštaka, znači sa sudskim ispitom za sudskog veštaka, koji će nezavisno ni od nas i od poljoprivrednika vršiti procenu štete. Ali opet sumnjam u to. Ako ste ga vi angažovali, ko meni garantuje da će on biti objektivan? Vi ga plaćate. Što se nas tiče, može da ga angažuje... Ali zakon kaže to. Samo malo. Znači, što se nas tiče, mi nemamo ništa protiv da ga angažuje ni poljoprivredni... Ali vama je u interesu da isplatite manju štetu, pa iz tog razloga ja pokrećem pitanje sukoba interesa. Nama je u interesu da imamo puno lovište, dovoljno divljači i da imamo što manje štete. I u tom smislu preduzet ćemo sve mere koje su u našoj mogućnosti da do šteta ne dođe. Zašto je šteta nastala? Mi smo imali reintrodukciju divljih svinja. 4 grla su puštena na tom terenu. Teren 2 godine nije vršen lov. Ove godine, od 1. jula, je krenuo lov. Mi iz tog terena smo izlučili 15 grla divljih svinja. U odnosu na prošlogodišnje mere, prošlogodišnje štete koje su bile pričinjene, ove godine za 50% su manje u odnosu na prošlogodišnje. I to su bile prve 2 rizične godine gde smo imali povećane štete. U narednom periodu te štete će biti minorne. Čekajte, mada i ove godine nisu velike. Divlje svinje tako blizu Gabrovca, u samom Gabrovcu, je li tako? S obzirom to su divlje svinje opasne po ljude. Da, evo. Kako ste vi tako stavili tu onu oznaku rezervat za divlje svinje? Šta ste napisali? Ne razumijem. Šta kaže zakon? Da li vi smete tako blizu da priđete naseljeno mesto? Apsolutno. Znači, mi radimo u skladu sa svim pozitivnim zakonskim propisima. Koji to zakon kaže? Zakon o divljači i lovstvu. To znači da možete bilo gde da stavite hranilište za divlje svinje? Lovište, apsolutno. Lovište je 200 metara od naseljenog mesta. Posljednje kuće u naseljenom mestu se tretira lovište. 200 metara samo od posljednje kuće? Tako je.
I divljač je nekada bila, znači, i tu gde su bili putevi, gde su bile vikendice, i divljač je nastala mnogo pre nas. Šta mi kažete u vezi ovoga? Ja sam laik zaista za lovačko udruženje, ali 200 metara od poslednje kuće staviti hranilište za divlje svinje. Ne, nisam rekao da su stavljena hranilišta 200 metara. Pitali ste me jedno, a sada ste rekli nešto drugo. 200 metara od poslednje se tretira lovište. Prva hranilišta su najmanje na kilometar ili dva. Aha, na kilometar. Dobro. Čujemo gospodinu Petkiću, on je ovdje neutralna strana. Pa ja moram da kažem da sam radostan što sam čuo ovaj stav gospodina predsjednika Lovačkog udruženja. Mi ovaj problem kao uprava, a sada sekretarijati imamo od 2009. godine. I od 2009. godine putem poljočuvarske službe koju grad Niš ima i koja je formirana odlukom grada, odlukom Skupštine grada, da mi vršimo nadzor na poljoprivrednim zemljištem i poljoprivrednim kulturama i jednostavno mi tamo koji radimo u sekretarijatu sada mi postojimo i radimo isključivo zbog poljoprivrednih proizvođača. I naš je prvi, kao što je gospodinu predsjedniku njegovim lovočuvarima posao da zaštite svoju divljač, naš posao je da zaštitimo poljoprivredne proizvođače. Naša poljočuvarska služba je svakodnevno prisutna na terenu. Nekada su ranije dolazili do ekscesnih situacija između ljudi koji treniraju pse ili lovočuvara i naših poljočuvara. Sada, od kako je gospodin Bratislav, moram da kažem da teh problema više i nemamo. Situacija se dosta poboljšala u odnosu na tu godinu kad ja počinjem priču od 2009. Ali još uvek, znači postoji neka saradnja, naravno moram da kažem, tako je. Moram da kažem da smo se i mi dosta uključili, da svakodnevno smo u kontaktu sa lovačkim udruženjem i da pokušavamo da njima predočimo gde te žalbe kod nas stižu. Bilo koja šteta da se desi na polju, na usevima, na zasadima, poljoprivredni proizvođači logično dođu u sekretarijat za poljoprivredu, to je grčki konzulat i kažu, znate šta mi, ja imam štetu. Mi zaista se trudimo da preduzmemo te neke mere. Čika Toma kad je prvi put došao, on je došao kod nas. Mi smo odmah sazvali sastanak sa predsjednikom opštine Palilula, gradonačelnikom, svim drugim ljudima iz gradonačelnikovog tima, naravno predstavnici sekretarijata za poljoprivredu i ljudi iz lovačkog udruženja. Na tom nekom sastanku smo želeli da nađemo nekakav zajednički jezik, da napravimo nekakve norme ponašanja, šta se može, šta se ne može. Znači, naravno da nama ljudi kažu da su hranilišta preblizu kuća, da tu se hrane te svinje ili neka druga lovna divljač i da se ljudi jednostavno boje. Ja koliko znam, u Gabrovcu je bio jedan eksces kad su svinje prepale neko dete, nije došlo. I mene i još jednog starca, još jedno dete. Pričamo o detetu, a nisam bio upoznat da je i na vama... Jeste, jednog starca što ljubiš i novoca. Poznam čovjeka. Znači, eto, to su se dešavale neke stvari. Mi smo pokušali da u dogovoru sa lovačkim udruženjem delujemo tako da se to udalji od naseljenog mesta, da se ne dozvoljava da se uče svinje da prilaze blizu naseljenom mestu, jer prosto se bojimo da će doći do nekakve situacije koja je neželjena. Što se tiče štete, znači znam da su oni ljudi počeli sa isplatom. Jeste dobili odgovor šta u vezi ovoga? Hoće li ta hranilišta biti udaljena? Da, oni će pomeriti ta hranilišta koje ljudima smetaju i zbog kojih svinje prilaze blizu mesta gde se deca igraju ili gde prolaze deca. Znači, ne mora da bude blizu kuće, ali postoje neke putanjice gde deca prolaze, gde se igraju i tako dalje. Mi želimo prosto da se to udalji od tih nekih dnevnih mesta gde deca budu. Mi sada pričamo o divljim svinjama. Divlje svinje nisu jedini problem. Mi imamo u Pasi Poljani u Gabrovcu, odnosno Pasi Poljana, Bubanj selo, Međurovo i tako dalje, pritužbe meštana da imaju problema sa jerebicom. Jer je tamo navodno, ja nisam išao zaista, nije mi posao da idem da brojim koliko je tamo jerebica, Bratislav to sigurno bolje zna, koliko je tamo pušteno jerebica, fazana i tako dalje, a oni kažu da su im bašte uništene jer te jerebice kljucaju paradajz, papriku i ne znam šta oni tamo sve gaje i da im se pričinjava tamo šteta. Imamo problem u Moravi, ceo ovaj deo dole pored Južne Morave, da su tamo treninzi pasa, utakmice pasa, pa smo ranije čak imali ogromnih problema sada negamo tako velike probleme. I zaista kažem, na dnevnom nivou reagujemo ukoliko meštani kažu, znate šta, ima utakmica pasa, a grill folija se cepa tako što preko njoj trče psi ili ulaze u plastenik pa on se uplaši pa ih cepa foliju. Ili se dešavaju neke druge stvari, neko bahato ponašanje da se okreću oni kombi sa psima koje voze pse preko deteline, preko mlada pšenice, preko njive, preko parcela. To sve manje imamo, jer svakodnevno smo prisutni preko poljočuvarske službe i svakodnevno imamo komunikaciju sa lovačkim udruženjem. Moram da kažem na kraju ovog mog nekog prvog izlaganja da smo mi, što se tiče Gabrovca, Berbatova i Vukmanova,
u zadnjih 15 dana 2 puta imali sastanak sa meštanima u prisustvu gradonačelnika i svih ljudi za koje je gradonačelnik smatrao da treba da budu tamo. Svi smo dobili nekakve naloge direktno od gradonačelnika u kom roku mora šta da rešimo. I to rešavamo. Ja koliko znam od gospodina Bratislava da je 95% ili možda i više štete gde su ljudi prihvatili štetu isplaćeno. Gde je dogovorena suma, je li tako? Neki ljudi koji jednostavno nisu. Naravno, lovačko udruženje ponudi obeštećenje. Ukoliko poljoprivredni proizvođač nije zadovoljan sa visinom obeštećenja ili bilo kojim drugim uslovima, on ima pravo da tuži, kao što svaki građanin ove zemlje ima pravo da se obrati sudu. Ono što mi radimo jeste da ćemo to da pratimo. Da li ste postoji sukob interesa po pitanju procene štete? Pa ne, oni jednostavno ponude. Oni kažu, izađu ljudi na teren i kažu mi mislimo da to košta ovoliko. Ukoliko se proizvođač saglasi sa tim, mi nemamo problem. Ukoliko se ne saglasi sa tim, kaže da je oštećen, zakinut ili šta god, on može da se obrati sudu. I naravno, sudski veštak će da dalje, on je merodavan na kraju da utvrdi. Kažete? Mogu ja da dopunim samo nešto pa posle ako treba neko pitanje. Ja samo bih pitao gospodin Bratislava. Mi smo meštani, kao meštani Gabrovca, poslali peticiju njima 15.5. Zahtev upozorenja, mislim, ne znam kako zvuči, da se ovo što se dogodilo ne bi dogodilo, da preduzmu neke mere. Oni uopšte po ovom zahtevu se uopšte nisu nikome obratili, niti su preduzeli mere. Jel znate vi za ovaj zahtev? Da, lovačko udruženje zna za taj zahtev, mi smo razmatrali. Znači, i mi jesmo preduzeli mere. Koje? A štete su napravljene? Koje mere? Od lovačkog udruženja, na početku sam napomenuo da je lider i pionir u svim novim poduhvatima. Lovačko udruženje Niš ima triler kamere za osmatranje lovišta. Na osnovu kamera, na osnovu zapažanja lovočuvarske službe, stručne službe, mi smo procenili da tamo jeste povećan broj u odnosu na optimalan broj divljih svinja. U odnosu na to, mi smo smanjili broj izlučenjem iz lovišta, odnosno odstrelom. Samo za poslednjih 15 dana imamo 15 grla koje su... Kada se smanjilo? U kom vremenskom periodu? Zar nije lovna sezona počela 1. jula? To smo čuli. Da. Kako ste mogli pre toga? Samo malo. Znači, ja ne znam ko vam je rekao da je 1. jula. Lovna sezona je od 1. maja. Samo zavisi koje jedinke. Od 1. maja do 1. jula moguće je odstreliti divljeg vepra i nazime. Od 1. jula je dozvoljeno da se odstreli i krmača. I aktivno učestvujemo u tim problemima i ja sam siguran da tu tih problema više neće dolaziti. Moramo da znamo da ne samo u Gabrovcu, Vukmanovu ili Verbatovu povećan je broj divljih svinja. U svetu je divlja svinja invazivna vrsta. I morat ćemo u dogovoru sa državom da promenimo pravilnike, da nama država dozvoli veće kvote za odstrel divljih svinja. Na Ministarstvo poljoprivrede za prošlu godinu imali smo dozvoljeno 46 grla ukupno da odstrelimo. Ali kako to da ih tamo ima mnogo više? Vi ste rekli da ste 46 odstrelili. Meštani tvrde da tamo ima mnogo više. Nisam samo završio. Koliko ste videli? Izvinjam se, dobit ćete reč odmah, nego samo da različimo ovo otkud toliko divljih svinja. Vi ste ih mnogo pustili tamo. Koliko ih ima? U 3 pravca. Mene su u moju ličnu njivu 10 komada u 3 pravca. To je moje saznanje. Znači 50 svinja ste videli, to je moje lično. A vi kažete da ste 46 odstrelili. Da, to je nemoguće. Mora da se uvede mitraljeza za odstrel. Tako je, ja se izvinjavam. I posle ovog zahteva, meni je tek onda učinjena šteta. Znači, trebalo je da bude sprečeno. Aha, znači nisu preduzeli mere, dobro. Eto, kao što kaže braca, preduzeli mere. Evo, možda pogledaj. Evo, pogledaj, braca, ove ti... Da, već smo to gledali. Već smo to gledali. Pa ne znam, gospodin Ćirković je rekao da su oni odstrelili, da su smanjili zapravo, sam vas dobro razumela, broj divljih svinja. Pazite, mi nismo završili lov. Lovna sezona u lovačkom udruženju Niš trajeće do kraja januara. Ali možda ni divlje svinje nisu završile sa pravljenjem štete i još uvek je ostalo useva. Kukuruz je ostao, je li tako? Evo ovako, čekajte, da li ste vi kooperativni? Prvo samo da zaokružimo priču u vezi nadoknade štete. Vi tvrdite da je dobar deo obeštećen, je li tako? I da ostalo je još koliko slučajeva? Još jedan. A samo još jedan slučaj? Gospodin Ranđelović. Kako to još jedan? Evo, izvolite, od ove godine, pitala si me malo, prije sam zove zapisnik od ove godine za pšenicu i za krompir. Međutim, za krompir mora da se ponovi. Dobro. Za krompir mora da se ponovi. Pazite, lovačko udruženje Niš svakom izlazi u susret koji ima objektivan i realan zahtev. Dobro. Ko onaj, da žargonski kaže, ko traži hleba bez motike, mi ne možemo da izlazimo takvim slučajevima u susret. Samo onima koji su realni. Ako mi nismo kompetentni, ako ne možemo da nađemo zajednički jezik,
tu su ovlašćena, znači ja očekujem i od Sekretarijata za poljoprivredu. I ove godine, ja moram da kažem, da je Sekretarijat za poljoprivredu u poslednjim godinama bio veoma inertan prema lovačkom udruženju. U poslednjim godinama to se promenilo i angažovanjem gradonačelnika i angažovanjem predsjednika gradske opštine Palilula. Štete. Uvek kažemo da su velike štete. Ja sam vam na početku rekao, štete su do 300.000 dinara. Ako smatrate da su štete na nivou jednog lovišta od 59.000 dinara, 300.000, velike štete, ja smatram lično da nisu. I da možemo to da izdržimo. Mislim da je veliki stres upravo za te ljude. Znate iz kog razloga? Oni sad proizvode određene proizvode. Znate kako kažu, uvek se kaže u strahu su velike oči. Ne, ali radi se... Ljudi su možda vide 10 grla divljih svinja. Ranije, u nekom periodu, nisu navikli da to viđaju. Nisam odgovorio na pitanje, hoćete li vi udaljiti te divlje svinje, zbog čega ste ih vi stavili tamo? Otvara se pitanje zbog čega ih toliko ima. Divlje svinje je migratorna vrsta. Ne možemo mi da ih stavimo negdje da kažemo divlje svinje, ti ćeš staviti tu. Ne, ali vi ste ih verovatno tu doveli, ili tako, u određenu količinu. Znači, ja sam rekao i na početku emisije da su prve 2 godine nakon reintrodukcije najrizičnije godine što se tiče na teritorije divljih svinja. One su prve 2 godine navikli na taj teren, nisu se širile. Nakon toga i samim lovom, kada su uznemiravane, samim lovom mi uznemiravamo divljač. I od pasa, i od samih lovaca, i od poljoprivrednika. Nažalost, jako ima mnogo neobradivih površina, jako devastiranih površina ima na tom terenu. Zato su divlje svinje jedan od razloga, zato su naše tu utočište. Nakon lova na tom terenu, oni će se udaljiti prema planini Seličevici, prema opštini Doljevac, na planini tamo. I bit će ravnomerno raspoređene. Kako je moguće da se to dešava tu na 200 metara od kuće? Pazite, ja moram da kažem da mi imamo s jedne strane lovačko udruženje između 2 vatre. Iz kog razloga? Imamo meštane koji su hranili te divlje svinje. Kako su hranili? Lepo su hranili suvim hlebom, kukuruzom i njima je lepo da ih vide. Imamo s druge strane poljoprivrednike. Svi upošeni odakle se to je već priča, to već nije tačno. To dokažite, brate. S druge strane. Ljudi rade za lovačko udruženje. Tako je, to već može. Ne, nisam mislio na to. Imamo taj slučaj u Sićevu, tamo i u vikend naseljima, gdje su ljudi koji su vikendom tu, pa imate i kolegu sa jedne druge televizije koji je svedok tamo da su ljudi hranili svinje. Imamo i dopis meštana da ne smemo to da odstrelimo divlje svinje, nego na neki drugi način da ih uklonimo odatle. Možete baš 10 metara blizu kuće, je li tako? Sigurno su nam poslali dopis da ih stavite 10 metara od kuće. Dušice, apsolutno ne tako. Ne budemo ironični i molim da se uozbiljimo. Ne, ja sam najozbiljniji. Tema je vrlo ozbiljne prirode, da vam kažem, i onda se stvarno otvara pitanje kako ste dozvolili da te divlje svinje budu tako blizu naseljenog mesta, kako ste dozvolili da narušite normalan odnos. Evo, gospodin Petković je pomenuo upravo neka druga sela gde imate previše jerebica i one su uništile grašak, je li tako? Bubanj selo ste pomenuli, Pasi Poljanu i tako dalje. Vi ste negde svojim aktivnostima narušili neke normalne odnose koje postoje ovdje. Ja verujem da niko ne spori vaše aktivnosti, da njih treba da bude, ali očigledno da niste se rukovodili uobičajenim interesima meštana tih sela. Ajde, ako smo već počeli da pričamo o jerebicama. Jerebice je nemoguće naseliti. Mislim da gubimo vreme, mi ne možemo da pričamo o divljim svinjama. Mi gubimo vremena sad u jerebicama. Dobro, evo, samo kratko. Gospodin Petković je rekao da imate povećan broj jerebica. Je li to tačno? Tačno, ali nije povećan, već je u optimnom broju. Baš u poslednje 2 godine, zbog smanjenog broja jarebica, Ministarstvo poljoprivrede je zabranilo lov jarebice u trajanju od 3 godine. Mi na to nismo mogli da utičemo. Bez obzira koliko smo želeli. Dođe do prenamnoženja ili kalamiteta. Praktično, ko to kontroliše ošte? To vi kontrolišete? Trebalo bi da kontroliše lovačko udruženje, odnosno njihova stručna služba. Oni imaju upravnika lovišta, imaju stručnu službu koja vrši prebrojavanje divljači. Ukoliko se nešto prenamnoži, znači krene sa odstrelom, je li tako, kako sam ja razumeo? Da, ali samo ono što ministarstvo dozvoli kalendarom lova. Ono što ministarstvo ne dozvoljava. Ne možemo da teramo ljude da idu u krivolov. Dobro, kažete vi, molim vas, imamo još 5 minuta do kraja emisije. Mene samo interesuje šta bi mogao brat na osnovu ovoga da kaže. Kaže da ja nisam samo obeštećen. Šta bi mogao da kaže na osnovu ove štete? Ne znam.
Mi smo već o tome pričali. Vi imate sudskog veštaka, je li tako, i suda koji je došao i rekao je da je šteta 100%, je li tako? A njihov veštak kaže 40%, je li tako u tim dokumentima? Ne, njihov je samo njihova komisija procenila 40%. Sa kojom se gospodin složio i potpisao zapisnik. Ali, u tom momentu. Ali, shvatite. Na terenu kad smo bili sa gradonačelnikom, sa predsjednikom opštine, sa zamjenikom načelnika Sekretarijata za poljoprivredu i kada smo izašli stvarno na teren, ljudi su se zaprepastili da štete nisu u tom obimu na koji način su predstavljene. Prošlu godinu i sada, izvinjavam se, on neše i prošlu godinu i sada. Govorimo sada o ovoj godini. Ali pazi, on govori tamo za 40% njegova komisija, a ovamo gradonačelnika. Ovo što je vidio gradonačelnik, eto, to je ta parcela. Znači sve uništeno, šta je to? Evo, pogledajte, to je pšenica. Ako tu ima šta da se kaže, ja povlačim sve. Ako tu ima šta da se kaže. Da, to je zaista 100%. Ne znam, ako ima šta da se kaže, molim vas. I ovaj krompir, evo ga. Dobro, dajte krompir. Tomo, molim. Evo. Ako tu ima šta da se kaže, izvolite. Ne možemo da prenebregnemo činjenicu da je gradonačelnik bio 2 puta u vašem selu u roku od 15 dana. Da vam je dao javno obećanje pred svim ljudima, da će lično da kontaktira sa lovačkim udruženjem i da će sve štete koje su nastale od lovne divljači da se ljudima nadomeste. Raduje me što gospodin Bratislav kaže da je 90 i više od toga posto to rešeno. Verujem da će u narednim danima i ostatak da se reši. Malo pre smo rekli, svako onaj ko nije zadovoljan ima pravo da se obrati sudu i to je vaše zakonsko pravo. Ja drugu stvar hoću da kažem, a to je da ćemo da se uključimo u toku jesenjeg i zimskog perioda, da organizujemo neke radionice, da zajedno sa lovačkim udruženjem i sa meštanima tih problematičnih, da tako kažem, sela, popričamo o načinima za sprečavanje tih nekih šteta. Kao što smo malo pre početka emisije pričali o tim hemijskim supstancama koje se unose u tim rizičnim parcelima, repelentima, ali tako, da taj preparat mirisom odbija divljač, da tu ne dolazi, da ne pravi štetu i tako dalje. Postoji mogućnost da to odradimo u toku jesenjeg i zimskog perioda. Moram da kažem zaista da je saradnja sve bolja i sa meštanima i sa lovačkim udruženjem i da su štete i manje nego što su to ranije godina. Ja sam ranije godina bilo vrlo nezadovoljan. Čekajte, da li ćete vi insistirati da te divlje svinje uopšte ne budu tako blizu naseljenog mesta? Da krenemo od nekih elementarnih stvari. Prvo to, druga stvar, sad ta zaštita. Da se ta hranilišta udalje što je moguće više od naseljenog mesta, da, kao što je gospodin Bratislav rekao, da se lovom ta divljač uplaši i kerovima da ode dalje prema planini. To je druga neka mera. Treća neka mera jeste koja ćemo raditi sa meštanima jeste unošenje repelenta u lovište, odnosno u obradive površine, da sam miris tera te divljači, što dalje od naseljenih mesta i od parcela. Ono što ste i vi rekli, Čika Tomo, jeste to da, nažalost, u tim nekim selima sve manje poljoprivrednih proizvođača se uopšte bavi poljoprivrednom proizvodnjom. To što vi kažete da je šuma, nije šuma, nego su zapuštene parcele i samim tim se širi areol mogućnost prilaženja divljači ka selu. Mi moramo da kažemo da je nekada od Gabrovca 10 km nadalje bilo polje, oranica, a sada je do samih kuća šuma, jer je sve to zapušteno. Nažalost moju, ja sam agronom, sve manje ljudi se bavi poljoprivrednom proizvodnjom, to su nama problematična sela. Mi vrlo puno pažnje posvećujemo baš tim selima jer ne želimo da nam se desi kao Koritnjak da to selo ostanu u budućnosti bez meštana. Svi moramo da budemo u nekakvom tom lancu, da sprečimo štetu. Nismo mi protiv toga da dolaze turisti i u grad Niš. Još bolje ako ti turisti dođu u selo. Samo neke norme ponašanja moraju da se poštuju. Za mene je to sport, da se ne pričinjava ali ne da pravi štetu. Sve ostalo je dobro. Za mene je to sport. Pratit ćemo, da, šta će se dalje dešavati. Mogu ja da kažem da je lovačko udruženje za smanjenje šteta. U prethodnom periodu, prošle godine smo iznijeli u lovište da ne bi divljač jela, znači pravila štete na poljoprivredu, 40 tona kukuruza, 2 tone sole. Imamo 3 do 4 hektara naših zasada u devastiranim područjima gde nema obradivih površina. Imamo zasade kukuruza i pšenice, da ne bi divljač silazila tako blizu. Ali očigledno nije bilo dovoljno. U narednom periodu trudit ćemo se i mogu da kažem da smo mi jedno od retkih udruženja koji na ovaj način profesionalni prilazi svakom problemu. I mogu da kažem da obećam da će se štete smanjiti. Ne mogu da kažem da neće biti štete, jer naš jeste cilj da imamo optimalni broj divljači u lovištu. Hvala vam puno gostovanju u današnjoj emisiji. Hvala vama, pošto ni gleda si ostati dalje uz program Dolomita Visi. Prijatno.